kompliment. Molim vas, lajkajte, šerajte i komentirajte na ovaj video jer stvarno nam treba pomoć. Gospodine Damir Habijan. Našli smo vas na TikToku, vi izgledate jako cool. Baš i radite sport i tatuaže i imate puno energije. Vi ste nova energija u ovoj državi. Da. I odlučili smo da ćemo zamoliti vas o pomoći. 3,5 tjedna prije podnijeli smo zahtjev za odobrenje da kupimo kuću u Baranji, u selu Zmajevac. I evo, mi smo strpljivi, ali djeca naša nije baš strpljiva i dok mi živimo u privrednom stanu sa 3 male djece i maloj micoj macoj i prodavač čeka. Htjela bi zamoliti o pomoći, molim, dajte nam odobrenje. Mi ćemo povećati demografsku situaciju u Baranji sa svojim prisutnostom. Dozvolite nam, molim, kupite kuću i odgajajte i raste svoju djecu, svoje paradajze i jabuke.